Mi nastavljamo dalje. U Srbiji se trenutno sprovode nacionalne konsultacije o razvojnim prioritetima nakon 2015. godine, koje predstavljaju otvorenu diskusiju o glavnim problemima u zemlji, kao i razvojnim šansama za budućnost. Nacionalne konsultacije su deo globalnog procesa The World We Want 2015, koji sprovode Ujedinjene nacije sa ciljem da se građani širom sveta uključe u definisanje razvojnih prioriteta. U prilogu ovog projekta snimljena je pesma i spot, a sa nama je jedan od učesnika u pesmi i spotu, Marko Luis. Marko, dobro jutro, dobrodošao. Hvala što ste mi zvali. Kako si ovog jutra, da te pitam? Pa dobro, bolje nego juče. Jel tako? Ti si kroz pesmu dao, dakle, svoj doprinos ovom projektu. Tako je. Srbija kakvu želim. I šta misliš, da li će pesma inspirisati mlade? I šta kažu mladi, kako bi oni voljeli da vide Srbiju, odnosno kako bi Srbi voljeli da žive posle 2015. godine? Reakcija je jako pozitivna i jako mi je drago zbog toga. Nekako je bilo i očekivano, pošto smo svi dok smo radili tu pesmu bili, bukvalno leteli smo. I znao sam da će biti dobra reakcija. A što se tiče šta mladi žele, ja mogu da kažem šta ja želim, i to je super zbog te inicijative, da svako za sebe može da kaže šta bi on promenio. Ja bih, recimo, voleo da se više ulaže u kulturu. I ove godine, recimo, se baš vidi i u vestima da se dosta malo ulaže u kulturu. Ja bih voleo da se više ulaže. Skoro i uopšte, da. I uopšte, da. Reci mi, koliko pesma može da iznese sve ono što obični ljudi žele? U ovoj pesmi, čućete ovo posle, smo prikazali bukvalno sve što je lepo i nabrojali smo stvari koje su pozitivne. I u prvoj liniji hoćemo da nacrtamo osmih na lice i tako, i da nateramo ljude da nacrtaju i drugima osmih na lice. Ja mislim da je to izvodljivo. Da, koliko vas je ljudi, koliko ljudi radilo na ovom projektu? Dosta ljudi, znači, pored mene moja sestra, Maja, Bojana Stamenov, soul kraljica Srbije, reper Struka, Saška Janković, Saša Vasić i članovi benda Marakuja. Ovo je lepo izgleda, ko je radio ovaj spot? Spot je radio Studio 7. I oni, kad su čuli pesmu i ceo projekat, oni su u istom momentu pristali da rade spot i mnogo slatki spot. Slažem se, super izgleda. Reci mi, kakvi su sad planovi, šta posle ovoga? Pa, ovo smo napravili sad, taj projekat sad sa Marakujom, radimo novi album, za nekih mjesec dana će izaći novi single. I trudit ću se da napravim još neke ovakve projekte zajedničke, zato što je jako lepo i dobro. Super, i moraš da mi obećaš da će ponovo biti moj gost, taman kad se završi ta nova pesma, taj novi album. Hvala ti puno na gostovanju, a mi u nastavku programa gledamo spot. Hvala.